Smrt Milana Radulovića Laće ostavila je javnost u šoku i ova vest se i dalje prima sa nevericom. Informacija da je sin Marine Tucaković i Aleksandra Radulovića Fute pronađen mrtav na ulici u Tel Avivu u Izraelu i dalje zvuči kao ružan san. Najnoviji detalji istrage kažu da je telo pokojnog Laće ležalo dva dana na ulici u zabačenom delu Tel Aviva, poznatom po lošem glasu, pre nego što je pronađeno i odneseno u mrtvačnicu. Kurir je saznao od izvora bliskog porodici da su se u ovom kvartu navodno okupljale osobe sklone porocima, a mnogi su ga izbegavali u širokom luku. Pa je to bio jedan od glavnih razloga zašto je bilo tako teško ući u trag. Ali nikome i dalje nije jasno kako se ovo desilo, šta se zapravo desilo i zbog čega. Kako bliski izvori prenose, Laći je bilo jako lepo u Izraelu. On je bio u poseti kod bliskih prijatelja i tamo je planirao da ostane do Svetog Nikole kada je trebao da se vrati u Beograd. Posjećivao je sve istorijske znamenitosti grada, razna biblijska mesta, restorane. Bio u odličnom raspoloženju, kažu, ništa nije ukazivalo na to da može da se desi ovako nešto. Domaći mediji prenose da je blizak izvor rekao da je Laća jednog trenutka naglo promenio raspoloženje, navodno izgledao je kao da je pao u neku depresiju, prisetio se pokojnih majke Marine i brata Miloša i nekih teških priča, a tad se i rasplakao. Tad je prijatelju rekao da želi da bude sam, pa je u noćnim satima izašao iz smeštaja da su bili i rekao da će se javiti kasnije, priča ovaj izvor za domaće medije, i kaže da je Laća tad navodno isključio i svoj telefon na kom je imao izraelski broj i da je tada nedostupan. E sada, Futa Radulović ne veruje da je njegov sin preminuo usled unosa prekomerne doze nedozvoljenih substanci, kako se piše. On veruje da je Laća opljačkan, a potom možda i ubijen u Tel Avivu, prenose domaći mediji. Kurir saznao je od izvora bliskog porodici da Futa veruje kako je neko možda presreo Laću na ulici i da mu je ta osoba uzela ranac sa stvarima jer je nađen bez dokumenata. Laća je stalno nosio ranac sa sobom, tako da je čudno što je nađen bez njega. On ne isključuje i mogućnost da ga je neko možda omamio nekim opijatom ili mu nešto ubrizgao i tako ga ostavio da leži na ulici. Izvor dodaje da Futa veruje da se Laća izborio sa zavisnošću, kao i da je u Izraelu delovao srećno i raspoloženije nego dok je bio u Srbiji.